Jovan, po milosta Božija, mitropolit Kruševski i Demirhisarski, do celá ta polnota naša, ta najsveta mitropolija, Kruševska i Demirhisarska, blagodat, milost i mir od Hrista Spasitelot, naš koji se rodi vo telo. Ľudia to, koji se vo zajednica, se posjetovat jedni so drugi i taka ostvaruvat propisno jedinstvo među sebe. Sa ova božična poraka se obiduvame, da me posjetime vo ovije mnogu svečeni momenti, kako za svekog od nas pojedinačno, tako i za site zajedno. Prvično gi posjetuvame svekako onije koji nije otvorat vratata za poseta i onije što sakad da go slušnat pozdravu na Hristovo to rađenje. No su ova slovo se obiduvame da gi posetime i onije čija vrata je zatvorena za verata, samo oni zavisi da li će i otvorat na verata, a za to će moja otvorat vratata na Boga koji se rodi vo telo. Ili će se zatvorat vo samoljubijeto i samodovoljnosti će taguvat nad bezizgled od nas kogo visnale. Bog dojde pomeđu nas, ne zašto on ne može bez nas. To je sovršen i nema nešto koje go nema o svojim grevom. No nam na ljudje to ni trebaše on, za da ne izbavi od ropstva to na grevot, smrta i raspađanje to. I dojde, se rodi u ovoj svet, kako što se rađame, nije ljudje to od žena, presvetata njegova majka, Bogorodica i svekoga devojka Marija, no bestatko, zašto njegovo to začnuvajne, ne od maške i ženska pohod, tugo je začnat, bez telesen kontakt na maši žena, preko zajednicata na svetjudu i Marija devojkata. Samo taka nadprirodno začnat, on možeše da bude spasitelj na sveto. Ako beše samo čovek, pa makar i da beše etički najpraveden, ne bi možel niti sami o sebe si da se spasi od smrta i raspađanje to, a kamoli drugi te. Ne dozvolu vam čovek da me spasuva, odamna će reče sveti Grigorij Bogoslov, no nitu samo kako Bog možeše da ne spasuva. Takvo to spasenije poveće bi bilo nasilstvo, otkoliko spasenije, vokoku vonego ne učestvuvaše i čovekovata volja. Sepak, sve to stana dostižno samo zaradi krajno to Hristovo smirenije. Od sin Božji, nekoj da se soglasi da se rodi i kako sin čovečki je delo koje voluševuva, no istovremeno i obrzuva. Ne obrzuva nas ljudje to, da bideme blagodarni bitija na ta blagodarnost, da je izrazuvame liturgijski. Da mu služime na Boga i na bližnijog, zašto ovo bližnijog go gledame i samio Bog. Ako go pravime to, me razbrale porakata na roždestvo to Hristovo, neka Bog stana čovek, za čoveku da stane Bog. Bez Hristovo to dođenje među nas, za nas bi bila nevozmožna zajednicata so Boga. No sega po Božjo to čuvajne, otvoreni ni se site vrati, da mu pristapime, da mu se dobližime, da zajedničarime s onego. Česti otci, dragi brajča i sestri, čedavo Bogočovek od Hristos возлюbeni, zajedničarenje to s onego, nas ušte svega ne pravi učestnici u besmrtnosta. Životo so Boga postanuva živo za večnost, uštevo se gašniji od vek. Zato, da bideme blagodarni na Boga, za sve što napravi i sve ušte pravi za nas, da mu blagodarime za njegovata žrtva, koja ne rađa od večnost, da mu blagodarime za uzvišenost i spasitelno to dejstvo na smirenije to, što ni go pokaža. Da mu blagodarime, zašto vonego je naođame polnotata na svoj život od so drugite. Milosta na Boga, koja od milost kod nas ljudje to se rodi kako čovek, da ne dovede site nas do poznanije, na smislata na Božjotovo glotuvajne,
a тоа нека ние направи заедницата со Бога, уште подлабока и поприсна, сега и секогаш и во вековите на вековите. Христос се роди. Ваш молитвеник во Богомладенецот, митрополит Крушевски и Демихисарски Јован. Исполнен